Aleksandra, sad pitan, kako si? Dobro. Šta bi ovo? Joj, pa moram da pričam. Ne moraš, samo reci u dve reči, sve smo pročitali. Pa sve ste pročitali, ali žao mi je što se sve tako desilo. Stvarno mislim da malo je teška tema. Ja kad si me pozvao u emisiju, rekla sam ti da ja sam neko ko gradi isključivo svoju karijeru na pesmama i da meni ovi skandali, ovo stvarno ne treba. Ali ja se slažem, ali možda možeš da daš poruku drugim devojkama, šta da, kako da se eventualno... Znaš kako, ja mogu da ti kažem da je on bio predivan prema meni u početku i da je on bio stvarno, ja nemam jednu lošu reč da kažem za tog momka kako se on ponašao prema meni u početku i kakav je bio prema meni stvarno. To se samo naprasno desilo i sve onako... Nije onako kako izgledalo. I samo u jednom trenutku? Samo u jednom trenutku on prebacio i pokazuje verovatno pravo lice. Ja apelujem javno svim devojkama da obrate pažnju i da kažem da se nismo upoznali na društvenim mrežama kako se piše i sve to. Mi smo svi dopisivali i čuli dugo i sve, ali to nije ni važno. Važno je da devojke dobro otvore oči, jer ovo što se desilo je, mislim... A koliko uopšte danas treba vremena da bi ti nekog upoznao? Dobro, Ana je u braku dugo. Da. Ali evo, Mašo, ti si mlađa. Pa ja sam u vezi 2,5 godine. Da. Pa je li si imala problema, ne? Ne, nikada. A koliko ste se upoznavali pre? Pa mi smo se znali generalno duže, ali počeli smo kao prijatelji, tako da nije bilo samo muvanje i odmah smo ušli u vezu. Tako da je možda to malo drugačije. Pa jeste drugačije, ali ja sam nekako... emotivna. Mislim da bi svaka devojka pala na njegove manire i na sve ono kako se on ponašao prema meni. I da tu... Ti ne treba da se pravdaš što si s nekim bila u vezi. Ne, tamo posla da se pravdam. Ja se ne stidim toga i ja stojim iza toga i stojim iza toga da sam bila sa tim momkom. To može da se desi svima. I ja bih da se zahvalim i svim novinarima i svima koji su bili uz mene i svim prijateljima i svim ljudima koji su bili uz mene. Zaista imam jednu vrstu traume i još uvek me to drži. Šta je on to, izvini, molim te što te prekinem, ja nisam u toku. Šta je on to uradio? Možda pričaš ili? Pa ne bih pričala o tome što je uradio ovaj... Ja ću samo reći ukratko, sam pročitao da je ono bilo nekih malo pritisaka, da je čak ukrao novac, da je pretio će se ubiti, da je bio neki čudan pritisak i to. Dobro, to je bio stres za mene da sam ja to morala da gledam, da sam ja to... Mislim, ja ne bih pričala o tome, jer meni je loše. Ne, ne, ok, samo evo da damo neku poruku mladim devojkama. Poruku da prosto mora da se neko upozna, da bi se, eto, i stupila u vezu. Ja posle ovoga niti želim da imam muškarca, niti da budem u vezi, ništa. Želim samo da nekako... Gotovo je s vezama. Pa nije gotovo, ali... Pa ne možeš sad odustati zbog ovoga. Pa ne mogu da odustanem, ali prosto sam sada toliko onako... Matora ima sreće, verujem. Matora ima tolike sreće da je to nevjerovatno. Prosto mislim da treba vremena da se ovo sve zaboravi, da se slegne, ali ne bih više želala da se dovodi ova tema u pitanje. Dobro, vi više niste u kontaktu. Ne želim da pričam uopšte više ni sa medijima, ni sa bilo kim o tome, jer mislim, prvo je meni teško da pričam o tome. Ja još uvek nisam dobro da bih pričala o tome. Jer to je samo bila velika provera. Ja sam i primetio, ti si kačela to na Instagram i sve ukazivalo. Ne, ja nisam kačela ništa. Ja nisam želala da to se sazna dok ne bude ozbiljno. Kad sam je njega ostavila, on je sve okačio i sve novinare tagovao. I meni nije bilo potrebno da to izađu u novinama. Svi, vidim, pišu kao treba mi pažnja, mislim, ne treba mi nikakva pažnja. Ja sam popunjena do kraja godine, radim punom parom i zaista mi je ovo odmoglo i u karijeri i u poslu. Mislim da ja imam dosta toga lepog da ponudim ljudima i da pevam i da pričam i da sve nešto, da bi morala da se bavim ovakvim stvarima. Ja njemu stvarno želim sve najbolje od srca. Ništa loše mu ne želim. Pa dobro, dešava se to u životu. Pa i nekad mi poznaš nekog pa klikne, brate, nešto desi i posle. Pa ja ne kažem da mi nismo kliknuli, ali prosto nisam znala da on ima takve probleme kakve ima i... Pa nema što sad, desi se, pa Bože moje, pa ideš dalje. Hvala Bogu, niko nije sve u redu. Ne, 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 hvala Bogu da je sve u redu, ali mi mislim da će tako da ostane, da nismo u kontaktu, ne čujemo se i to je to. Elme, koje bi ti dala savjet generalno, devojke, jel ti kako bi ti, možeš stvarno se upoznaš neke, evo budeš godinama, hvala Bogu, ali neko, ne znam, poludi posle... dve godine, godinu i poistrigiraju ga nešto. Nema tu savjeta, jednostavno da budu oprezni i da paze s kim imaju posla. Posla, da. I šta znam, nema tu savjeta, to desi se devojkama da se zaljube u pogrešne i
I to je to. Ja ceo život se zaljubljam u pogrešne. Ja se nadam da će, što kaže jedan status, hvala Bogu, ove godine, dobro sam prošla ove godine, nisam digla nikakav kredit, nisam se udala, idemo dalje, super sve. A Čana ti je poslala jako lepo motivacijonu poruku. Jeste, ja bih joj s ovim putem zahvalila, to je predivna poruka i vidim da je i svi drugi usvajaju i da svi drugi slušaju. Hvala puno gospođi Čani, puno mi je značilo. Ja očekam Čanu u studiju da napravimo jedan life coach veče. Obavezno, ona je izvanredna. I nadam se će kamionom doći da mi sruši studiju, da izađe i da zapravamo. I da kaže zdravo svima. Zdravo svima i da podari ljubavni savjeti. Slažem se apsolutno sa svim savjetima, ali smatram da ne postoji danas garancija koja će prema tebi biti dobro za nekog i neko najgore za nekog i on super. Tako da više mislim da je to faktor sreće koji nama igra. Mislim da je najveći problem roditi dete. Nije utešna kao rečenica, ali stvarno kad dobiješ dete s nekim i pokaješ se zbog toga, to je problem. A ovako jedna veza manje više, a koliko god da su devojke oprezne, postoje takvi manipulatori toko vešti, da mislim da je najgora stvar koja može da krivi sebe. Ja sam naučila lekciju za ceo život. Jesi, ja samo što isto govorim, jer ovo vreme ti na jedan klik možete piše bilo ko. Ko zna ko vama sve piše i šta vam šalje. I sad neko u trenutku neke slabosti i labilnosti, neko ti prija, uđeš u komunikaciju, kad... I uglavnom, shvatila sam, imamo primjera dosta, evo i u Eliti se priča o tome da takvi manipulatori uglavnom traže te ranjive žene koje su tek izašle iz nekih ozbiljnih veza ili koje su možda na vrhuncu karijere, kao što znamo, Aleksandra ima ozbiljnu pevačku karijeru i verovatno negde oni nanjuše da fali ljubav, da fali dom. Tako da postoji, čak ja mislim, i romance scan se zove, baš opis za takvo ponašanje gde manipulator, ja ne kažem da je on takav, ali da je to danas tako redovno pojavljeno. Izmanipulisao je svakako. Da traži žrtvu, opet kažem, ne znam da li on taj. Slažem se sa tobom, ali iskreno, ja nemam snage da pričam o tome. Idemo, ali ništa strašno, pa Bože moj, sva priča. Ne bi više pričala uopšte o tome. Ako mogu samo i mediji da me poštede, jer bukvalno mi je jako teško da pričam uopšte o tome. Ali mogu da ti kažem jednu stvar. To ti je deo posla i karijere, hvala Bogu da ste... živi, zdravi, ide se dalje, jer takve se stvari dešavaju. Bilo je filmova, sjetite se, Telohranitelj sa Whitney Houston, gde je progoni obožavalac, gde ovo govode. Tako da, izvini, Whitney, to je sve. Hvala Bogu da su svi zdravi dobro. Sad mi je palo na pamet. Ja sam primala preteće pismo u drugoj godini iz srednje škole. Od? Od nekog nepoznatog, ne znam. I tako, imala sam ta dugu, lepu kosu i ona kao šišećemo te, ovakva si, onakva si. Ali nisam verovatno. Nisam se plašila, nisam reagovala. Da nije me zanimljala, nisam reagovala. Pa nije, ja se nisam plašila, ali prosto neke stvari koje mi on izgovorio, koje ja ne bih pričala ovako javno, su me onako plašila iskreno i dovele su mi do toga da sve to prijavim policiji i eto, tako smo. Pa vidi, kad se desu takve stvari, tako i treba, to je najbolje i brate, znaš gde si, šta si i to je to. Samo napred. To je sve deo, eto, neki karijera i života i mislim javnog života. Idemo dalje, šta ćemo. Tako je.